Aleksandar Đurašević jedan je od članova tima koji je improvizovanu kućicu od kartonske kutije i stiropora unapredio u funkcionalnu montažnu kućicu za pse. Prvo smo krenuli sa kartonskim kutijama i stiroporom, onda smo došli na ideju da imamo i mi profit od toga zarade, zato što se bavimo preduzetništvom i potražili smo na internetu da nemaju neke slične kućice kao montažne ove. Vidjeli smo da nemamo, došli smo u situaciju da probamo da napravimo to, ovo je jedan prototip samo. Ideja je potekla od Požeškog udruženja za zaštitu životinja Spasa, koje je u talentovanim srednjoškolcima pronašlo vredne saradnike. Došli smo na tu ideju da to učenici odrade, mi smo obezbedili materijal, deca su to odradila, kućice su fantastične, čekamo postavljanje, to ne zavisi još uvijek od nas, ali u principu mi nastavljamo saradnju sa njima. Montažne kućice za pse nisu jedina ideja koja je prerasla u proizvod učeničkih kompanija škole Ljubo Mićić u Požegi. U skladu sa izabranom školom, Veljko Knežević bio je član ekipe koja je proizvodila kozi sir. Prvenstveno sam počeo se bavim preduzetništvom zato što je to bilo meni zanimljivo, zato što tu ima dosta druženja, upoznajem nove ljudi i tako dalje. A kasnije sam shvatio da bi mi to značilo sutra u mom životu zbog nekog privatnog biznisa koji planiram da pokrenem. Ovi mladi preduzetnici pravili su i proizvode od meda, a posebnu pažnju na republičkom takmičenju privukla je ženska torba sa unutrašnjim osvetljenjem, potrebna svakoj ženi. Preduzetnički duh im je doneo dosta takmičenja i nagrada, a najponosniji su na onu koja se odnosi na timski duh. Učešćem u kompanijama naši đaci stiču znanje i veštine, pišu biznis planove, projekte, prosto su kreativni, to im pređe naviku. Što bude vrlo korisno za njih kasnije, ma koji se zanimanjem bavili. Vrednost angažovanosti koju ulažu prepoznala je i lokalna organizacija Forca, koja u svom radu već 20 godina poseban akcenat stavlja na unapređenje kvaliteta života mladih. Ono što nas u ovakvim situacijama dodatno ohrabruje jeste da činjenica da kad vidite sve ovo što ovi mladi ljudi rade, praktično shvatite da radite dobru stvar. I mi apsolutno smo zainteresovani da na bilo koji način, bilo savjeto, bilo podrškom u nekom projektu, bilo kroz uključivanje u neke projekte, ovakve inicijative i ovu školu podržimo uvek. U ovom trenutku dovoljno bi bilo proizvesti 20 montažnih kućica za pse lutalice u Požegi. Kada se toj cifri doda ona neophodna na teritoriji cele Srbije, ukoliko novca bude dovoljno za sve, požeški srednjoškolci imaće pune ruke posla.